dali smo svoj maksimum i na kraju uzeli taj bod koji je, nadam se da će biti dobar i da će nam značiti u nastavku takmičenja. Na čemu baziraš optimizam za tu danas? Pa ja mislim da smo odigrali dve dobre utakmice protiv Engleza i danas. Danas je bilo jako teško vreme za igranje, Slovenija je jako kvalitetan protivnik, igraju u visokom ritmu, igraju fajterski fudbal i mislim da ih mnogi podcenjuju, a ja sam jako pozitivno iznenađen načinom na koji igraju i mogli su i oni da pobede, mogli smo i mi na kraju, mislim da je 2-2 ne igrali. Postoje kalkulacije razne sada, postoji opcija da nam i Remi sa Danskom bude dovoljno za drugo mesto, a postoji varijanta da nam igra isključivo pobeda. Šta bi više voleo? S koje pozicije? Pa mi smo i protiv Engleza i danas išli na pobedu, tako da ću ići na pobedu i protiv Danske. Kao što sam rekao, smatram da smo odigrali dve dobre utakmice. Treba da se spremimo što bolje, da se pripremimo za ekipu Danske koja je isto jedna jako kvalitetna, neprijatna ekipa za igranje protiv i naravno da pokušamo da uzmemo tri boda i da idemo u sledeći krug. Da li mislite... Šta je to sa Mislim Đelovićem i ovim golovima koji nas održavaju u životu, jer je neki na toj Škotski koji nam je produžio nadu sada i ovaj nas pa sa ovim bodom čuva? Taj protiv Škotske nam nije puno donio, nadam se da će ovaj doneti. Koliko ti znači ovaj gol na polju samopouzdanja i smatraš li da može da bude ulaznica za startnu postavu protiv Danske? Smatram da sam imao dobru sezon, tako da samopouzdanja imam, svakako znači za samopouzdanje, ali kao što sam već ponovio, meni je bitniji rezultat ekipe nego ko će da postigne golove. Tako da, ja bih volio da mi pobedimo sledeću utakmicu, da ja ne dam gol, ali da je debio. Ulaznica za startnu postavu? Na Mistaru da to odluči. Znači si dobio prve čestitke, ne računajući sa igračima? Nisam uzimao telefon, tako da ima vremena do Augsburga. Zvonite se kao da ste izvani treća poluvremena. Zvonim se od početka. Jeste u Slačilovici imali neko slavi? Ne, nego je na terenu mnogo sparno, tako da ja sam neko ko se jako puno znoji, ko me zna duže od novinara, zna i to. Tako da, vrućim. Bog, kako ste vidjeli reprezentaciju Slovenije, da li sam se nadjeli sam uveće? Pa, već sam ponovio da sam jako prijatno iznenađena ekipa koja zna šta radi na terenu. Jako kompaktna, disciplinovana i moram da kažem da su jako puno napredovali u odnosu na utakmice koje smo igrali protiv njih u Ligi nacija. Da li si se uplašio da će ti Golman Rajković zasmetati, pošto se i on ugurao tamo u 16 metara? Jesi ga uopšte primetio? Jesam, ali nisam se uplašio. On je došao tamo samo njima da smeta. Luka, rekao si da su malo neprijatni kriza i da su misli takvi Danci. Kada ćemo mi postati neprijatni kriza, kada ćemo se neko tako? Pa i nismo neprijatni. Možda ne u tolikoj meri, ali sigurno jedna od najviših reprezentacija na turniru i generalno na svetu, tako da Englezi su pričali o tome. Tako da mislim da na drugim ekipama nije baš tako da igraju protiv nas. Kako tebe uloga Jokera ove sezone Milan? Navikla da ovo što se ne gleda? Pa ja sam Joker ceo život. Imam godinu dana standardni, tako da nije mi to problem. Kako glavu mi ste vidjeti iz Boka za tvoje dače? Kako glavu mi ste vidjeti iz Boka za tvoje dače na Rijesu? Pa dobro, ništa. Centar šut je došao, neko je bio ispred mene, video sam da lopta prolazi i bio sam spreman u tom trenutku na egzekuciju. Veliki broj navijača je bio na utakmici, da li misliš da ste zadovoljili njihovo očekivanje? Jeste, ja im se zahvaljujem na tome, jako nam puno znači njihova podrška, pogotovo u tolikom broju. Mislim da nismo, jer naš narod je malo težak, ali nadam se da ćemo uspeti sledeće utakmice da i vratimo uspeh na lice. Bili ste verovatno tako fokusirani na teren, ali na tribinu je bio baš dobar duel između Srba i Slovenaca. Lepo si rekao, bio sam pogledan na teren, tako da nisam obratio pažnju. Kad dva puta smo, čini se, loše otvorili utakmicu, može li to da se izbjegne protiv Danske?
Pa ja bih rekao 4 puta sa Austrijom i Švedskom i to je nešto što moramo da promenimo. Protiv Austrije nas je to i Engleza nas je to koštalo bolje rezultata. Protiv Danske moramo da uđemo od prve minute agresivno, jako skoncentrisano kako bismo mogli da ostvarimo bolji rezultat. Mislim da sa vašim početkom na toj sledećoj utakmici slučaj primjenog gola, mislim da bi nam bilo mnogo teže ostvariti pozitivan rezultat.